Vrtak večeras za drugari gledaju video snimke, videoklipove, šta su radili prethodnih dana, a možda i tokom cele sezone vidjet ćemo šta je veliki šef odlučio. Ja ću vas poslati sve na portal pink.rs. Najavit ću jednu jako vrelu vest. Samo ću se okrenuti. Na portalu pink.rs možete pogledati bez cenzure žestoku akciju dvoje za drugara. Jako su popularni, u vezi su. Portal pink.rs. Pogledajte o kome se radi i kako je to sve izgledalo. Vrela akcija dvoje za drugara.